Gospodine ministre, pripadnici 72. brigade za specijalne operacije pripremljeni za vašu poslu. Gospodine ministre, pukovnik Željko Furundžić, načelnik štaba. Razne vrste garabina. Imamo ovakvu opremu. Ovdje je sve kompletno. To je naručeno. I naručeno još nije. Ovo je što za KDP. Da, KDP je uđite. Dobro, lepo izgleda, sve deluje savremeno, novo. I, znači, na daljinama od 20-30 metra veće ne čuje uopšte. Ispred vas na stolu se nalaze savremena optoelektronska sredstva koja se nalaze u sastavu na korišćenju u 72. brigadi za specijalne operacije. Ali mogu i da rade otkrivanje i svega. Baš novi za njih, vidite to. Radujemo se. Sad nema veliki broj ljudi od njega u zaobra. Nekad je bilo kruzo. Imaju to pravo da mogu da ostvare svoje verska prava i svoje duhovne potrebe. Da dosloviši prvu uspešnu akciju naše jedinice. U komandantu, tada pukovniku Ivanu Todorovu, sada general majoru penziji. Republike Srbije, vrhovni komandant, gospodin Aleksandar Vučić, dodeljuje ratnu zastavu prvom komandantu 72. brigade koji su položili svoje živote od 1993. do 1999. godine.